Ok, prva Samuilova 13. Prva Samuilova 13. Čitat ćemo stiha 19. I pročitat ću do stiha 22. Ne znam kakav je vaš prevod, ali ja ću čitati prevod koji sam ja lično preveo. Kaže ovako, da u celoj zemlji Izraelskoj, u ono vreme, znači kad je pisana prva Samuilova knjiga, kaže, nije mogao da se nađe ni jedan kovač. Bilo je slikara, prva Samuilova 13, 19. stih, 19. do 22. Kaže, nije mogao da se nađe ni jedan kovač. Bilo je drvoseča, bilo je slikara, bilo je poljoprivrednika, bilo je možda ovakih, onakih, ali kovača nije moglo se naći. Jer su Filistejci rekli da ne bi Jevreji pravili mačevi i koplja. Pazi ovo. Tako da je ceo Izrael silazio do Filistejaca, svaki od njih, svaki od Izraelaca, da oštri njegov plug, kramp, vile, sekire, i da namešta motike. I cena je bila 2/3 šekela za takve usluge. Znači, ako si hteo da odeš da ti namesti, ako ti se motika polomila, na primer, ili budak, nisi mogao da odeš kod tvog Izraelca, nego si morao da ideš, ne znam, 50 km kod Filistejaca, koji su bili u primorju, i onda si morao njima da platiš malo bogatstvo. 2/3 šekele je bilo puno para u ono vreme. Da ti neko od njih to namesti, da bi mogao da radiš, da preživiš, da naraniš svoju porodicu. Tako se desilo u vreme bitke, u 22. stihu, da ni koplje ni mač nije mogao da se nađe u ničim rukama koji su bili sa Saulom i Jonatanom. Samo u rukama Saula i Jonatana. Cela nacija izraelska u ono vreme nije imala nikakvo oružje. Ni mač, ni koplje da se bore protiv neprijatelja. Koji su bili neprijatelji u ono vreme Izraelcima? Ukratko, to su bili ti narodi, ta plemena koje su bila oko njih. Da nabrojim samo neke, Amorićani, Moabićani, Filistejci. Filistejci su bili jako dugotrajni i nezgodni neprijatelji Izraelaca. E sad, kakva je bila uloga kovača u ono vreme? Smo gledali stare filmove, Robin Hood, znamo, čovjek pod kolibom, plamen, naš, stavi parče gvožđe, pa ga izvadi usijeno gvožđe, pa kuje. Uloga kovača u ono vreme je bila da opremi ljude sa oružjem. Jednostavno da im napravi, da im da ili proda, kako bi ljudi mogli da se brane. Izraelci u ono vreme su vodili bitke i to vidimo od izlaska iz Egipta. Su vodili bitke protiv, kako se kaže, vizuelnih stvarnih neprijatelja u ono vreme. Naroda, nacija koji su ih okruživali. Jedno od njih su bili Filistejci. Vidimo ovde u ova tri stiha kako su Filistejci dominirali nacijom Izraela u ono vreme. U prethodnim glavama, kroz borbe, kako su se oni stalno tukli, borili, oni su uzeli kovače iz Izraela i sve su zatvorili među Izraelcima te radnjice što su i bili kovači. Odveli su ih sve u njihovu zemlju. I onda su učinili Jevreje da oni dođu kod njih i da plaćaju te usluge, ali nisu im dali nikakvo oružje. Filistejci su imali oružje, a Izraelci su imali samo alat, znaš ono, srp, motika, da kopaju kukuruze i tako to. Jako, jako nezgodna situacija i nezavidna za ceo narod. Kad imaš neprijatelja koji ti je stalno opasnost da te porobi, da te pokori, pazi, Filistejci su u to vreme kad je to pisano i ekonomski su dominirali Izraelom i u vojno i bilo kakvom smislu. To nije bila Božja volja. Bog je odredio Izrael da bude nacija, primer celom drugom svetu.
Bog je obećao Izraelu te druge narode i nacije u njihove ruke. A ovde vidimo drugu situaciju. Vidimo Izrael kako je ugnjetavan od strane neprijatelja. Šta čini neprijatelj? Da definišemo ta reč neprijatelj. Šta uopšte znači kad je neko neprijatelj? Ukratko kažem, neprijatelj je onaj koji vidi svoju dobit u tuđoj nesreći. To je neprijatelj. Znači, takvi su bili Filistejnci, takvi su bili Moabićani. Oni su videli svoju korist i zadovoljstvo da unište Izrael. Tako je svaki neprijatelj. Šta znači prijatelj? Prijatelj je upravo suprotno od ovoga. Prijatelj vidi tuđu sreću na svoj račun. Neprijatelj vidi svoju sreću tako da se drugi muče i pate i da nestanu i tako dalje. Prijatelj je onaj koji vidi tuđu sreću i on plati za to. Ko je naš najbolji prijatelj? Isus. Isus je upravo to uradio. Isus je došao na svet da plati da bismo mi bili srećni. Na njegov račun. Koren svakog greha, naša grešna priroda, kako mi ljudi funkcionišemo, je upravo ta, u suprotnom smislu od prijatelja. Znaš, ja bih da budem srećan, ali ti da platiš za to. Ti postojiš tu da me činiš srećnim. Bog je rekao, Bog je razmišljao ovako, kaže, ja postojim, ja sam te ljude stvorio da ih ja učinim srećnim i Bog je imao plan. I zato je Isus došao na ovaj svet. E sad, naravno nismo večeras ovde da pričamo o ekonomskoj situaciji Izraela i tom stanju, samo da bi eto znali nešto iz njihove istorije. Izraelska priča se preslikava na nas, jer ima duhovne poruke koje se primenjuju na crkvu danas. E sad, mi ne verujemo da je crkva nasledila Izrael, ali stvari koje su Izraelci prolazili, šta ih je sve izdešavalo, probleme koje su imali, bitke koje su vodili, na duhovan način mi primenjujemo danas na sve nas. Pod broj 1, svako od nas ima neprijatelja. E sad, momenat kad smo se obratili, momenat kad smo postali Hristovi, mi smo dobili neprijatelje. Mi smo objavili rat nekima, neću kažem ljudima, ali nekima i nekome, zato što smo Hristovi. Drugim rečima, postali smo meta za neke tamo, postali smo meta. Svi mi imamo neprijatelje, znaš. E sad, Izrael imao više neprijatelja. Izrael je vodio prave bitke. Znači, sve ono što vidimo u knjigama Sudija, Jošua, prva, druga Samuilova, prva, druga Kraljeva, oni su vodili prave bitke sa mačevima, kopljima, strelama, vojna strategija. Mojsije, isto druga knjiga Mojsijeva, su vodili bitke nakon izlaska iz Egipta. Mi danas vodimo druge bitke protiv isto tako stvarnog neprijatelja, ali na drugi način. E sad, šta je najbitnije? Par stavki večeras, pa ćemo da nastavimo sledeće nedelje. Što je najbitnije da shvatimo? Prvo, da smo mi u ratu. Mi hrišćani nekad to zaboravimo jako često. Ili neko još to nije shvatio. Mi smo u ratu, u pravom ratu. I imamo pravog neprijatelja. E sad, ako zaboravimo to, znaš, onda se uspavamo. A šta se dešava sa vojskom koja je uspavana? Vojska koja je uspavana postaje lak plen za neprijatelja. Nema lakše vojske da se porobi nego onaj koja spava. Koja spava, koja baš briga. Znači, nema lakše vojske koje čovjek može da porobi, da osvoji, nego onaj koji misli, a neprijatelj, ma neće onda dođe. Znaš. Spava, jedi, pi, radi što hoćeš. Mi smo stalno u ratu. Kažem, moment kad smo prihvatili Hrista, ne znam da li je nama objavljen rat ili smo mi objavili rat.
nisam siguran, ali smo u ratu. Okay. Postali smo meta đavola. Okay. Druga stvar, mi treba da prepoznamo pravog neprijatelja. Ko su zaista naši neprijatelji? Jevreji su imali više neprijatelja nacija. Mi imamo od svih neprijatelja kategorišemo tri. Okay. To je prvo naša grešna priroda. Okay. Postaje naš neprijatelj koji radi protiv nas. Okay. Pavle to rekao i Pavle tu borbu iskusi u svom životu. I Pavle rekao, duh je voljan, ali telo je slabo. Okay. Naše telo koje još uvijek nosimo sa sobom, se suprotstavlja Božjem planu. Okay. Naše telo, naš neprijatelj. Druga stvar, ovaj svet. Svetski sistem je postao naš neprijatelj. Okay. Svetski sistem sa ovim vrednostima želi i nas da nas uništi. Želi da nas proguta kao crna rupa. Okay. Treći neprijatelj je neprijatelj početka, lažov od početka. Čika Pera ima specijalno ime za njega. Je đavo. Okay. E sad, u drugom knjiga Samuilova 23. glava opisuju se Davidova garda. Znači imao je 3 pa 30. To su bili ratnici ljudi. To nije bila obična vojska. Postoje razlika između ratnika i vojske. Svi smo mi bili u vojsci. Znaš, vojska, živiš u državi, mora godinu dana, godinu i pol, 8 mjeseci, odeš, šta naučiš, jedva čekaš da izađeš, kad izađeš vratiš se svom životu, tako, i sve ide kao što je prebilo. Ratnik je onaj koji živi ceo život, koji vodi bitke. Znaš. Ratnik je onaj koji je stalno na oprezu, stalno spreman da ide da ratuje, koji ima iskustvo. U vojsci postoji jedno, kako se kaže, izreka koja kaže, bolje je jedan obučeni ratnik nego 100 vojnika. Što su to ljudi koji su navikli da se bore. Druga Samuilova 23, lista te Davidove garde. I šta su neki od njih uradili? Znaš, neverovatne stvari. Ovaj jedan je tuko Filistejce ceo dan i celu noć. Ovaj drugi, znate priču kad je David bio opkoljen pa je hteo da uzme vodu iz izvora, pa su njih nekolicina se probila kroz kamp Filistejaca, uzeli su vodu za Davida. To su bili ljudi koji su znali da ratuju. Znali da mašu mačem luk i strela, koplje i tako dalje, da pogode, da ubiju, da unište i to je tako. Okay. Mi danas se ne borimo sa uzijem, bazukama i tako time. Okay. Pričat ćemo malo kasnije koje naše oružje. I sad, postoji jedan čovjek koji je uradio neke tri stvari da ilustrujem naše neprijatelje. Okay. Kaže se Benija u 20. stihu, kaže, ubio je dva Moabićana. Moabićani ovdje su slika našeg grešnog tela, naše grešne prirode. Benija ubio je tu dvojicu. Onda kaže se da je ubio lava u nekoj tamo rupi kad je padao sneg. Okay. Kako ga je ubio, nema veze, ubio ga je. Okay. Ko je lav u našem smislu, u našem slučaju? Prva Petrova kaže, to je đavo. Naš đavo riče kao lav. Okay. I kaže, ubio je Egipćana, kaže se, koji je bio impresivan čovjek. Okay. Egipat u pismu je slika sveta. I Benija je bio tako sposoban ratnik da je eliminisao sva tri. Okay. Takvi hrišćani treba da budu. Da eliminišu grešnu prirodu, znaš, da eliminišu svet i da eliminišu đavola. Okay. Interesantno, slika sveta ovdje Egipćana kaže se da je bio impresivan čovjek. Okay. Za svet, kad pogledaš svet, svet je impresivan. Znaš, svet kad pogledaš impresira, kako se kaže, impresionira. Takav je svet. Znaš, puno glamora, puno znaš, svega, a sve prazno i pusto. I takav je svet. Benija je ubio svo troje. Hrišćanin koji misli da završi trku sa Gospodom, mora naučimo kako da vodimo mi naš rat. Kako da eliminišemo našu grešnu prirodu, kako da eliminišemo đavola i kako da eliminišemo ovaj svet.
ne da promenimo svet, svet mi nikada ne možemo promenimo, niti đavola, niti našu ljudsku prirodu, okay? Nemoguće, a kako da ih eliminišemo, okay? Znači mi treba prepoznamo pravog neprijatelja. Dosta puta mi hrišćani vidimo nekog drugog kao neprijatelja, okay? Vidimo jedni druge kao neprijatelja, okay? Vidimo drugu crkvu kao neprijatelja, vidimo druge hrišćane kao neprijatelja. To nisu neprijatelji. Okay? Ljudi sami po sebi nam nisu neprijatelji, osim ako neko nije upotrebljen od đavola direktno. Okay? A ima i toga. Okay? treba prepoznati pravog neprijatelja. Hrišćani uperuju svoje oružje jedan protiv drugoga, umjesto da vode prave bitke. Okay? Takav je bio Saul. Saul, sećate se priču kad je David ubio Golijeta? I kad je David postao jedan od njegove, kako se to kaže, garde, vojske. Ne? Pa kad su žene pevale, Saul je ubio njih 1000, a David ubio njih 10.000. Kaže se da je Saul gledao na Davida sa sumnjom od tog dana. Saule, čoveče, David ti nije neprijatelj. Bog ga je postavio tu kako bi ti bio ono što ti treba da budeš za naciju Izraela. Međutim, Saul je bio telesan, nije imao duhovnu da razluči, okay? Bio telesan čovjek. I onda je gledao na Davida kao neprijatelja. To se dešava po crkvama danas i u hrišćanstvu dosta. Znaš. Ljudi gledaju jedni na druge sa sumnjom. Znaš. Pojavi se neka nova crkva u gradu, odmah gledaju na sumnju, ko su ovi. Okay? Hej, znaš. Pazi, mi smo mi se borimo na istoj strani, okay, protiv pravog neprijatelja. E sad, treća stvar, treba da se naučimo kako da se borimo i koje oružje da koristimo. E sad, u drugim Korinćima 10, treći i šesti stih, možemo da okrenemo tamo, pa da pročitamo neki par stihova što je Pavle govorio u ovom smislu. 2. Korinćima 10, da počnemo iz stiha 3, kaže Pavle, kaže, ako živimo u telu, mi se ne borimo kako telo hoće, naše fizičko. Jer, evo ga obrazloženje u 4. stihu, oružje našeg ratovanja ili vojevanja nije telesno, nego božanski silno u razaranju utvrđenja. Okay. Kakva su to utvrđenja? To su utvrđenja koje je đavo postavio i protiv nas u našoj duši, u našem srcu. Pavle kaže, oružje našeg vojevanja nije telesno. Šta znači telesno ovde? Nije materijalno. Znači, opet ponavljam, mi se ne borimo sa mačevima i doslovnim oružjem, tenkom, raketama danas. Okay. Nego se borimo, imamo duhovno oružje koje ćemo, ako imamo vreme da večeras, početi da pričamo. I šta znači telesno? Znači, ne borimo se u našoj snazi. Okay. Ne borimo se u našoj snazi. Oružje našeg ratovanja nije telesno, jer da jeste, mi ta sva silna utvrđenja koje je đavo postavio ne možemo da srušimo. Nemoguće. Okay. Šta znači božanski moćna? Božanski silno u razaranju utvrđenja. Okay? To znači da mi prihvatamo Božji način vođenja bitaka. Okay? Šta znači Božji način vođenja bitaka? Pazi, Bog nas nije ostavio same u ratu. Ako čitamo i studiramo bitke koje su Izraelci vodili, znaš, sve bitke kod kojih je Bog vodio, oni su dobijali. Znači, sve do jedne. Sve bitke koje su oni pustili da Gospod vodi njih, okay, kad se Bog borio za njih, te bitke su bile dobijene. Isto je i sa nama u današnje vreme. Okay. Naše oružje je božanski silna, znači mi idemo sa Gospodom, kroz Gospoda, iza Gospoda, odnosno u njegovoj senci.
Naš Bog se zove Gospod na vojskama. Znate taj izraz u starom zavetu. Gospod nad vojskama. Jer je on naš kapetan. U Jošua, knjiga Jošua 5. Jošua, koji isto tako bio veliki vojskovođa, a to on učio od Mojsija, prva ruka, koji je nasledio Mojsije kad je Mojsije umro, vidi, kaže, čoveka sa izvučenim mačem stoji tu i ne zna ko je. I prilazi mu i pita ga ono čuveno pitanje u Jošua 5.13. Pita ga, jesi za nas ili si protiv nas? I čovjek mu kaže, ne, nisam. Nisam ni za vas, ni protiv vas. I onda kaže ovako, kaže, ja sam vi. Ja sam vaša glava. Kaže, ja sam kapetan vojske nad vojskama. Znaš, kapetan vojske, ta reč kapetan na jevrijskom znači glava. Znači, ja sam vaša glava. Ko je naša glava u našem ratovanju? Okay. Efežanima 5.23, Kološanima 1.18. Ko je glava crkvi? Okay. Isus. Ako mislimo da pobedimo našeg Moabićana, našeg glava koji nas stalno proganja, našeg Egipćanina, moramo prihvatimo Hrista kao našu glavu, da se počinimo njemu, okay, da prihvatimo njegov način ratovanja, da budemo pod njime stalno i onda imamo neke šanse, ne neke, izvinjam se, povlačim tu reč neke, imamo sve šanse da dobijemo rat. Gospod nas je stvorio da dobijemo rat i mi možemo da dobijemo i kao zajednica i individualno, svi mi. Bitke koje vodimo mi kao ljudi su stalno, neprekidno, izazovi koji imamo, okay, testovi, iskušenja, šta god. I Bog želi da smo mi pobednici. Pavle je rekao u Rimljanima, kaže, vi ste više nego pobednici. Okay. Ponekad se čini da smo mi kao poraženi, znaš. To može znači nekoliko stvari. Ili se ne borimo kako treba, ili se uopšte ne borimo, ili se borimo sami bez Gospoda. Mi ovde mislimo možemo sami da dobijemo rat, a Gospod je negde tamo. Okay. Isus naša glava. Okay. Kako da se borimo i koje oružje da koristimo? Znaš. X puta u Starom Zavetu Gospod je rekao da ide ispred nas, okay, i da se bori za nas. Okay. E sad pazim stvar, Izrael je bio Boži narod. Crkva, mi smo Božja deca. Ako se Izrael, ako se Gospod toliko brinuo i borio za Izrael, koji je bio njegov narod, koliko puta će Gospod da se bori za nas, koji smo njegova deca? Znaš, Izrael je bio Božji, Božji narod. Mi smo Božja familija. Znaš. Imamo Isusa koji nije, kako se kaže, nije sramota da nas nazove našom braćom, jer imamo istog oca. Okay. I taj Isus je naša glava. I znaš šta, Isus je dobio sve bitke za nas. Okay. Mi samo treba da idemo iza njega, u njegovoj senci, znaš. I i da učimo kako se vode bitke koje ćemo voditi do zadnjeg dana dok ne ispustimo zadnji dah. E sad, za kraj samo kažemo par stvari. Svako od nas je pozvan da bude kovač. Okay, da se razumemo. Kao što je svako od nas pozvan, jednostavno mi smo u ratu stalno. Oni koji nisu u ratu, to su hrišćani koji spavaju. Koga đavo ne proganja, to su hrišćani koji su već odavno neutralizovani. Zbog greha, zbog bilo čega. Okay. Ako idemo sa Gospodom, bit ćemo napadnuti. Znaš. E sad, vraćamo se na onaj stih u 19. stihu, gde kaže se da u celoj zemlji Izraela nije bio nijedan kovač. Tužna slika. Nije bilo nikoga koji može da opremi ljude za borbu koja protiv neprijatelja koji su im pretili da ih unište. Okay. Šta to znači danas u hrišćanstvu? To znači da šta to može da znači? Nema ljudi koji će se zauzmu za hrišćane, za crkvu, koji će da opremaju ljude u duhovnoj borbi. Okay. U Ezekijelu 22.30
Kaže Ezekija, kaže, tražio sam čoveka koji bi mogao da digne branu i da stane u rascep. Da digne zaštitu, a kaže, nisam našao nikoga. Svi smo mi pozvani da budemo kovači. Svi smo mi pozvani prvo i da se opremimo i da opremamo druge ljude. Svako na svoj način. Svi mi. Ja sebe vidim ovde kao kovača, da opremim druge kako bi opremili druge. To je princip 2 Timoteva 2.2. Pavle rekao, preneo Timoteju kako bi preneo drugi, trećima, kako bi treći preneli četvrtima. Svi mi moramo da budemo kovači do ove ili one mere. To je jednostavno, to je Boži poziv. Kovači, prvo u našoj familiji, muževi, ženama, porodice, decama, starija braća u Hristu, mlađima i tako dalje i tako dalje. Da opremamo ljude za borbu. E sad, da bismo naučili kako da se borimo, prvo mora da vidimo koju opremu nam je Bog dao. Znaš. Pazi, Bog nas nije poslao samo u rat. Same bez njega i bez opreme. Bog nas je opremio. E sad, ta oprema stoji u Efežanima 6. Možda ćemo samo za minut da je pročitamo večeras Efežanima 6, 10. stih. I vidjet ćemo da od sledeće nedelje da malo prođemo kroz taj, kroz tih 4-5 stihova gde Pavle opisuje našu duhovnu opremu u našem ratu. Stihu 10 kaže, na kraju jačajte u Gospodu i u njegovoj silnoj snazi. U stihu 11 kaže, obucite svu Božju opremu da možete da odolite đavoljim lukavstvima. Jer naša borba nije protiv krvi i mesa. Ej, to je ono što sam malo pre rekao. Mi se ne borimo protiv vidljivog neprijatelja, u smislu kao Izraelci u Starom Zavetu. Nego kaže ovako, kaže, protiv proglavarstva, protiv vlasti, vladara ovog mračnog sveta i protiv zlih duhovnih sila na nebesima. Ej. Čitava vojska je protiv nas. Ej. Međutim, dobra vest je da ako je Gospod za nas, kaže Pavlu Rimljanima 8, ko može da bude protiv nas? Znači, to je već prvo ohrabrenje. Mi bez Gospoda ne bismo mogli ništa da uradimo. Isus je rekao, bez mene ne možete ništa da uradite. Nijednog neprijatelja ne možete da neutrališete, nijedan greh ne možete da potisnete, apsolutno ništa. Samo se vratimo za ovo. U stihu 13 Pavle ponovo kaže, u smislu zapovesti, kaže, zato uzmite opet svu Božju opremu, da možete da se oduprete na dan zla i kad sve izvršite, da se održite. To znači, ako ne uzmemo svu opremu, nećemo da se održimo. To znači isto ako spavamo, 1. Salunjanima 5.6, kaže Pavle, budi budan i budi trezan. Nećemo da se održimo. Znaš, zgazit će nas đavo kao parni valjak. Ne znam da ste partizanovac ili ne, ali za partizanovce kažu da su parni valjak. Samo da kažem, ovo, prošle nedelje su oni bili zgaženi od zvezde. Samo to moram da kažem. 3-2 na Marakani. nazad na poruku. Živela zvezda. Držite se dakle. I onda kažu, ako opašite bedra, odnosno struk istinom, obucite oklop pravednosti. Na noge obujte spremnost koja dolazi od evanđelja mira. Povrh svega, znači sve to super i potrebno. I onda Pavle kaže, na sve to, sve što sam nabrojao, na sve to, uzmite štit vere kojim ćete moći da ugasite sve plamene strele zloga, odnosno đavolja, koji puca strele na nas stalno. O tome ćemo da pričamo, šta to znači. Znači, kad đavo pošalje strelu na nas, kako da prepoznamo? Znaš.
stihu 17 kaže, uzmite i kacigu spasenja. Ova reč kaciga nije dobra reč, bolje reč šlem. Kaciga je ono ko vozi motor, ono vreme nisu imali motor, imali su šlemove. I kaže, mač duha svetoga, stihu 17, koji je, šta, Božja reč. Mi smo u ratu. Ja to vidim i po ljudima, vidim po sebi, kolika se duhovna borba vodi protiv naše zajednice i znaš šta, to mi i drugi ljudi kažu. I druge, iz drugih crkava koji su naši prijatelji. Čuo sam se sa Dankom prošle nedelje, to mi je to isto potvrdio. Ja ništa nisam pitao, on mi je to potvrdio. Velika se borba, kaže, vodi protiv vas. Duhovna borba. Okay. Đavo radi stalno. Gde radi đavo, to je znak da i Bog radi. Okay. To je utešni deo cele priče. Okay. Drugi utešni deo je da je Bog mnogo veći. Pavle rekao, ako je Gospod sa nama, ko može protiv nas? Okay. Ako smo u Gospodu, ako se naučimo da smo ponizni i da ispravno koristimo oružje, imamo veće šanse da se održimo. Okay. Đavol ne voli šta radimo, da se ljudi obraćaju, da se skidaju sa alkohola, droge, da čuju evanđelje. Đavol to mrzi. Okay. Svet isto to. Naše telo, zaboraviš, okay. Nikad nije volalo ono što Bog voli. Tako da, ovaj sledeće nedelje ćemo malo da pričamo o tome šta znači šlem spasenja, šta znači ovaj grudnjak pravednosti i tako dalje i tako dalje. Molite se jedno za drugo. Ja lično se molim za svakog od vas utorkom ovde, bar jednom pomenemo ovaj svakog od vas, što je jako bitno. I ovaj da se držimo zajedno, jer Bog ima velike stvari, to verujem. Za svaku od nas. Pomolit ćemo se. Dragi Gospode, hvala ti Bože za... Hvala ti Gospode za ove reči, hvala ti za naciju Izraela, hvala ti Gospode za Beniju, naravno za kralja Davida. Kako su oni vodili bitke, Gospode, daj nam oči da vidimo i uvo da čujemo, da možemo i mi to da primjenimo u našoj borbi. Gospode, hvala ti što znaš za našu borbu i što znaš kako da pobedimo. Ti si najveći strateg i najbolji strateg, Gospode. Hvala ti što imaš strategiju kako da pobedimo našeg neprijatelja. Molimo se za poniznost u našem srcu, da vidimo mi taj plan, tu strategiju, da nam pokažeš to, da nam objaviš, Gospode. Blagoslovi svako koje večeras ovde, molimo se, budi sa svim onima koji večeras nisu mogli da dođu, posebno za one koji su bolesni. Gospode, molimo se za ljude koji imaju probleme u porodicama, u brakovima, sa decom, na poslu. Gospode, daj nam reč kako da se borimo efikasno, zajedno. Blagoslovi tvoje reči, molimo se da nas ne napuste i molimo se zaustavi i prekori đavola koji bi želeo to seme da iščupaju iz naših srca. U tvoje ime se molimo. Amen.